Sola. Jo Bože. Maguana, maguana. Wait, Chad, you know what would be so sick? When I get like a son, what I'm gonna do is I'm gonna make him like, I'm gonna make him schizophrenic, you know? Like, I'm just gonna always have like cute voices, right? And it's like, it'll be a fun. They are called gods, but the luck match, bro. Zatvori mi vrat. Bože, bože, još. Da si vidjeli, otvorite mi. Ova... Ko je uletio ovako bolesno? To si retard, jebili ti sve, jarvane. Znam nešto ko radite vi. Opet varus. Ovo je ponovim varus. Jaaa. Pušite mi, kurac. Idemo tamo da oni nisu. Ostat ćemo na topu. Ako idemo na topu napišemo... Ja rekao da gaslightujemo, brat. Bilo bi pametno, iskreno nisu što sebi taj. Ali dok nisam ni gledao gdje mi je ovog sledstva na svog. Au, brat. Pa oni nas... Au. Ćao. Call you bitch for short. On je mene pogodio, ek. Strašno, brat. I naravno malo smo jati to. Dele, da kažemo na vreme. Pitao nas je. A? Čemo na bot? Ajde, ajde, napišu bot. Okej. Sad mu pustamo da mu ništavi, vrete. Da. I namo dobro, ne znam. Gaslightovali smo te tim. Ma da dole nam je gije, ne znam koliko je to dobro. Bolje nego oni varus, vrat. Ne mogu da igram preko njega, oni imaju veće šanse. Verujem ja u njih. Da, samo ali si. Neee. Ajde, još, beži. Samo ti beži. E, lagom. Sada nekom krenu, ne? Oh
Pa bravo, beži odmah, beži odmah. Ti beži odmah. Au, koliko su sad sjebali, brate. Kako su mi upljene grudi, brate, sutra i prek sutra. Jako budem hodao. To će biti mnogo dobar dan. Kako budem hodao? Brate, usu sam nogi. Em, mrtvo koliko sam radio, ono, za svoje standarde, em... Ja moram B, ja moram B. Kvadricu, brate mili. Ajde, čekam. Znači bacim ovo. Da. Znači bacim E pa onda W ili Q. I na midu. Da. Znači to je fara. E i onda Q. Da, da, da. E, Q. E, W, E, Q. E, J, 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 nam odavde dolazi milijardu posto. Ovdje je Drake, a? Ne, spavljamo se, okej. Ma ne, ne. Čuo sam zvuk sad, to... Smiri se. Samo se smiri, brad. Nije baš toliko jak. Bilo mi malo previše. Hajde sve da nestane. Dobro, primam veći range od njih. Ne, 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 ne. Uuu, samisetska igrica, šta je bravo? O kurva. Hoće se malo usilaj sad. E, neko si. Aha. Vidi ga, master nije smjer ni u jednu trupu da vam priči. To mi se sviđa što se plaši. Pa, vidi šta će da se desi, brate, jasno je njemu. Ulti mi je onaj global, onako da se bolestno zaletimo na neko mjesto. Da, da, da. To ćemo morati da istestiramo malo. Velika je iskoristio. Loš. Imam ja ult, ali ništa. Da, ne znači nam toliko. Više mi je pasivna, pasivna meni znači. Ne mi je da se baciš na nju. Opušteno, ne, ja samo nju pokujem, ne napadam. Ja moram uskoro da resetujem Windows. Ooo, ali evo Greta. Da sam ovo dobro odradio. Nis. Ne. O! O. Htio sam da isestira. Dele. U, izvini. A, ti je spavno. Izvini. Evo ga, ji. Beži. Beži ti. Easy taught me. You're just goddamn disgusting! Easy taught me. Ostavila je vart u džungli. Dobro. Sorcerer shoes. To je sljedeće. Aki. Ne. Easy taught me. Ja imam da bacim ulti sad. Mada neću. Ali evo sad je bilo kao full situacija da se iskoristi. My dick thanks you. U mount jedem. Kurva. Kako je krenulo, a? Da, da, ljute, ljute. Yeezy re-posted my pussy. Yeezy re-posted my pussy, jebim li ti bre mamu. Al ne, ona, ja sam trebao nju da pustim na tu redi. A bukalo. Te, zašto mi bug u igrica na svakih nekoliko minuta? Ne nju. Da.
Kome, nema što mene da piču, ne znam, ja sam pažnje. Ej, sad ne. E, budalo. I onda userava na kilove. Ona misli zato što je tank, znaš da je ona jača. Kad? Mi njih userava, ajde da padne cijela kula i sve to. I idemo na Drake. Jo. Uzimaj, napade. Okay. To je to? Ulti, Aki? Ne, neću. Ja sam samo mrtvo, no? Ja sam zajem, vidi niko me. Jema, misli sam ne. Ma ne, da sam ostao veliko bi ja umro. Pa umro, da, umro. I oni imaju 5 kilo ovaki. 500, da. Klik. Brody crushes them, ma, fuck, klik. Ne trebate nasiti... To znao, svako mi trebate nasiti. Drake. Aj, nemaju... Koji jebe nek uzmu. To, Aki. Ako... Beži. Zašto? Uzimam, nismo kod tebe, niko nije kod tebe. Sam pričao ti bre, pored tebe sam slepi. A, ko je onda ovo na botu, jebote? Jarvan, koji je tebi? Au, brate. Aj. Jebi ga, nisam trebao na njega. Mislim da sam mi stanovo, jesi. Došao Akila da pokupi kajmak. Teri budale bre. Čekaj, kako ja stanujem? Da, sa... Dobro. Sa double ja stanujem. E, pa double. Pogledaj ti koliko oni, ne mogu ništa. No, ja mi glupi da li smo se. Man. A gde si ti... A gde je ovaj krenuo? Feeda za sup, isto tako. Ja pod tebe da. Znači mi što niko ne može da ga stigne, brat. Evo me, brat, čuo. A, ovdje. Jebik je 2 na 1 sam opet. Ja sam malo opto skratio, ne znam koli sam ulti i dalje, ali sam glup. Popurčić. Neću mi da padeš. Se povlači. Ja sam mrtav. I ja sam mrtav. Kako nikad ne zna koristim ulti. A što meni bugi u LoL? Ajme to sad da vidimo. Ajme stavimo Verilog grafiku. Za početak. Vidim da će tad da mi bugu. Jer ako i tad bugu, znači da nije do grafičke, nego do procesa nekako. A u nas liči i LoL na LoL. Frame uncapped i ja sam na 60 FPS. Nešto koji ne valje. E, treba pomoć ovdje. Čekaj. Molit ćem, brzo dele! Treba će mi tvoja pomoć. Gde ti ulaziš, nesreć? Ja sam slučajno bacio ulti. Teleportao sam se... 2 metra. I jih se nafido, gotovo. 4-4-5, to je dovoljno, brate, da jih. Pa dobro. Dosta smo pobeđivali. Ja moram uskoro da resetujem Windows, vrati, mnogo me zajebalo. Nije više do Windows svaki, veri mi. Nego do čega je? Svaki put to kažeš. A čekaj, do čega je? Stajaj komp. Al, očigledno nije toga zato što se to desi na svakih
10 mjeseci, kažeš, moram da restujem Windows. Ne, kažem, ja sam ovaj Windows, znači pre ovog što sam restao ovaj, znaš koliko dugo ja nisam restao ovaj. Ne znam, ja se uvijek setim te priče. Igvaro se. Hehe, jel sam ti imam. Dođi, dođi, dođi. Super. Evo vlad. Tu je. Mislim, tu je bio. Ja, evo ga, bullet, o, buraz. Kako završate? Uskoro. Izgleda da nas poveđuje. Da. Može? Može, može. To, to volim da čujem najviše na svetu. Kako lažeš, brate, dele. E, bole, šta ćeš, šta možda kažeš Eko iz prošlog gejma, koji pred pobedu njihovu je napisao Please 1v5 me, I need a penta. Brate, možda je to... Što želim da mu poželim je, brate, ono... Zabranjeno. Pa da, baš. Nije, nije križenski uopšte. Aki, Aki se iznervirao. Znači, samo ću ovo, samo raka, eto, ništa išao, samo raka. Aki se, Aki se iznervirao, Aki se iznervirao. Ali, naš, volim ga zbog toga. Kože, kože, rak kože, brate, eto. Jesu taj baš onako bio. Aha. Vidim, vidim, vidim. E, ne možeš mene, ne možeš da me ubiješ, brate. Ne možeš, ja sam jači od tebe. Jači sam od tebe, bolji sam od tebe. Znaš da... ja je, brate, urnišem neki. Ja je, ja je, ja je. Pa jebi ga, kako to jače da kažem. Ali uništavam ga, brate. Ajde da te stignem. E, to mi je drago. Ljuta, meni, ja pa imam dobar skor, znam 7-3-5, ja sam 8-3-5, jako mogu. A vidiš, ja moram da stavim dva znaka pitanja, razumeš? Bog retarda. Gde si bre ti krenula retarda? Gde? A gde će ovo? Šta se dešava? Nemoj ti ispred tavara, brate. Nemoj ti ispred tavara. Samo tri tanka. I sad dolazi i po kajma. A naravno da dolazi. Kakvi ste? Mislim ne ti, ali kakvi su oni retardi? Vidim. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Chris se mor. Ja ne mogu da vam znate. Kis. Da, možda možeš kizu, ne? To je to. Kis. Chris se mor, imam 4-5-6. I didn't kiss one of your... How many times must I die before you leave? Jo, ja slučno bacio ulti. Dobre. I je ovde. Tako da, opet sada da se tu ne ulazi. Ok, bilje. Ovdje tu se flashuje u njih. Evo ga i. Gledaj koliko njemu treba moj kill. Razumeš, svi ga tuku, ali on mene mora da ubije. Razumeš? Aj, ubijte ga, molim vas, zato se toliko nesposobio, pičku materinu. Ide u kurcu. Your turret has been destroyed. Your turret has been destroyed. Grada se kad... O, kad ljudi napišu ezbrat. Čekaj, Miki, ja moram da ugasim stream.